Predstoje još neki radovi koji se tiču drugih projekata na samoj lokaciji koje radi opština Panteleja, a to su u pitanju završetak tog puta u dužini negde oko 300 metara do same lokacije i mislim kad se i to završi da ćemo tokom letnjih meseci zaista imati jednu novu, da kažem, turističku destinaciju u okolini Niša na samo 15 km od centra grada, gde će svi koji interesuje taj deo, govorimo o aktivnom odmoru, a pogotovo oni koji se bave speleoturizmom, moći zaista uz mnogo bolje uslove da posete i da zakažu i da obiđu te lepote u samoj Cerinskoj pećini.